Ja opere svoje zonu, boli me kurac, ja tako kao tu sređujem kuhinu, tera opere no, sebi. Kad završim, operem svoje tanjire, operem svoj tiganj, šta više sve, to spremam. To je dovoljno od mene. Najnormalnije. Kad bi svi vodili tako? Ja to radi za sobom i to je to. Ja. Mislim, ja sam neki svečko, ali... No. Evo to je, vidiš kaj mogu da se otvaru. A? Znači što se skužilo se. Ostalo se ote između. Da. Vidiš. Znaš pa se dajte pokažem. Da, imaš žicu. Nema žicu. Ovo uzmiš jednu ovu, jednu ovu. Ne znam. Da bi to između. Može. Ili s tom, ili s ovom izdala, kad ste vaši.